Sandžačke internet novine sandžakinfo.net. Vaso Milić iz Novog Pazara sa grupom gledalaca poželeo je da vidi borbu bikova. Želeli ste, gledajte. Ništa, niti me noge bolju, ništa. Kažu da si dobro igrao i na svadbama. Hvala, jesam. Nije bilo boljeg igrača. Sa mnom nije mogao niko. Sigurno. Nije sigurno. Ni za pevat nije mogao sa mnom niko. A šta je od pesme? Jesi li sačuvao pesmu? Pomalo može još. Možeš pomalo. Možemo li da probamo malo to tvoje mlado grlo? Možemo. Nekad koju si lepu pesmu pevao, kad si ono dozivao devojka čuvao. Jeste, može. Koja je bila pesma? Oj moja ružo, rumena i ono, doznao sam i dosta, tako mi Boga. Ali koju si ovako Zilkiću najčešće pevao? Ono Nedeljka Biljkića. Krčmo u planini. Ima jedna krčma u planini. A da Boga mi se... Pa Mara toči, Mara služi. Ja da baš sam sinu jednu pesmu, ono, ja nekad zaboravim, ali ona mi sama najde. Koja li je to bila? Koji ono zelje ja peva? Ha? Peva ne pitaj me stara majko kad ti kasno dođe, tu sam. Malo, jesi, tu sam peva. Da je lepa pesma. I tu peva Nedeljko. Ali sino sam jedno imao lakšu. Boravi ne mogu da se setim. Ko je pevao tu pesmu, to? Hvala, ne znam. Dobro, ajde neku koju ćemo trenutno da se setimo Zilkić. Ajde. Možda me slušate vi tamo. Hoću li, a? Idemo. Oj moja, pa moja, ružo rumena. Oj moja, pa moja, ružo rumena. Što si se rano razvila, što si se rano razvila. Razvi me, rano proleće. Razvi me, rano proleće. Ubra me, mlado djevojče. Ubra me, mlado djevojče. Stavi me sebi u nedra. Stavi me sebe u nedra. Zato sam mlada uvela. Zato sam mlada uvela. Svaka ti čast, najbolji si pevač u Sandžaku i šire. Da ne mogu da se... A gdje naučio ovo? Od sebe tako sam i moja. Stiglo je proleće i zato vodite računa da vas miris cveća preterano ne opije. Evo ovo, ovdje bi volio da živim. Ovo je moje bogatstvo. Ovo je nešto što ne može mnogo neko da zamisli da bude u lepoti. Gledaj, molim te ovo. Gledaj ove lepote. Ovo samo može da se nađe u netaknutoj prirodi našoj. U svom zavičaju. Golija, zavičaj. Pogledajte, molim te. Vidi ovdje. Zato bi volio da sam pčela i ova. Vidiš ima lijepi, vidiš pčela. Ovi bumbari mali koji stvaraju med. Voleo bi biti. Evo ga. Dobro i ovo. Ovo je bogatstvo. Ovo ne mogu da snimaš. Ovo je bogatstvo, brate. Budite oprezni i kada otvarate kapiju.
Udari se. Sandžačke internet novine sandžakinfo.net